Dobrodošli na drugi Aspend Expert. Današnji gost, ekspert govornik je Mihajlo Janković, CEO Nektar grupe. Pre nego što krenemo sa događajem, kao i prošli put i kao i uvek, reći ćemo par tehničkih detalja, a to je da ukoliko niste poslali pitanja, pristiglo je dosta pitanja za Mihajla, i ukoliko niste poslali pitanja putem Instagram storija, samo od Instagram storija, imat ćete opciju da se uključite live i postavite pitanje Mihajlu ili da pošaljete pitanje putem Q&A sekcije koja je u donjem delu ekrana i naravno tu su opcije kao i uvek za komentarisanje, opcija chat. Moderator kao i prošlog puta je izvršna direktorka sama, Jelena Bulatović, koju ćemo sada uključiti. Jelena, da li se vidimo, da li se čujemo? Milice, da li? Bravo Jelena, izvoli, prepuštam ulogu. Hvala puno Milice i hvala ti na ovoj tehničkoj moderaciji, ne bih ovo uspela sama. Dragi članovi, dragi prijatelji, dobar dan i hvala vam puno što ste se uključili u naš novo pokrenuti format Ask an Expert. I danas i u narednim nedeljama zapravo želimo da naši gosti i naši sagovornici budu istaknuti menadžeri i lideri koji će nam dati svoje uvede i razmišljanja o trendovima koji su oko nas, ali koje možete i direktno, kao što je Milica rekla, pitati da vam daju savete o vašim biznisima. Veliko mi je zadovoljstvo da je zapravo danas, ne mogu reći gost, ali dragi sagovornik, naš dugogodišnji član i član upravnog odbora Mihajlo Janković. Mihajlo je direktor Nektar grupe koja u svom poslovanju, zapravo u grupi posluju kompanije Nektar, Fruktal, Heba i Delicious Honey. Mihajlo ima dugogodišnje iskustvo u vođenju i radu u regionalnih, domaćih i multinacionalnih kompanija kao što su Coca-Cola, British American Tobacco, Knjaz Miloš, zatim u radu u različitim private equity fondovima kao i u nekim preduzetničkim inicijativama. Ono što iz mog iskustva krasi Mihajla jeste ta konstantna želja i posvećenost u napređenju kompanija i razvoju ljudi. O tome i govori i zapravo njegova i uloga u samu. On je već 5 godina mentor u našem mentorskom programu od prvog ciklusa. Takođe, Mihajlo je danas sa nama i kao aktuelni menadžer godine. Tako da bih sada pozvala Mihajla. Mihajlo, da li se čujemo? Milice, možeš da nam pomogneš? Dobar dan svima, hvala na lepom uvodu i najavi. Hvala ti Mihajlo što si prihvatio da budeš sagovornik u ovom online formatu Ask an Expert. Mi smo u prethodnim nedeljima kroz različite aktivnosti razgovarali o trendovima i promenama koje se dešavaju oko nas, zatim o ekonomskim merama, pa kako su se prilagodile kompanije. Sada već pričamo o povratku na posao, odnosno povratku u poslovne prostore, tako da bih zapravo i želela s ovom danas da razgovaramo o toj široj slici promena, široj slici trendova koji predstavljaju neku našu novu realnost i koji će verovatno ostati i nakon prekida, odnosno prestanka zdravstvene krize. Tako da bih, hajde da kažemo da od društva, organizacija i nekog ličnog aspekta prvo krenemo od nečega što su promene koje su najočiglednije, a to su promene digitalizacija, jedna opšta digitalizacija, ako tako mogu da kažem, i zanima me kako ti vidiš to što se dešava i neki komentarišu da su neki vrlo brzo prihvatili i uopšte i kompanije i pojedinci, pa evo i ovaj format je sada online, možda ranije ne bi se dosetili da ovako radimo. Neki su brzo prihvatili, neki su gurnuti. Kako ti vidiš ovo sve što se dešava, a da krenemo sa aspektom digitalizacije? Pa da, svedoci smo neke ubrzane, da ne kažem prirodne digitalizacije. Ono što je COVID-19 je nametnuo, u stvari prihvatanje nekih stvari koje su već ranije postojale i njihovu primjenu.
Verovatno, ja uvek kažem da nas je neko pitao pre 6 meseci da li smo spremni da zaživi i školovanje, da penzioneri koriste e-commerce usluge, da većina ljudi radi od kuće. Ja sam siguran da bi 90% ljudi odgovorilo da nismo spremni za to, da nam treba još 2 do 3 godine da bi to moglo da zaživi. Sa druge strane, promene koje se dešavaju nisu revolucionarne, znači sve te stvari su već postojale. Pitanje je zašto nisu primljene ranije. Verovatno ili ciljnim grupama nisu bile zanimljive, ili je postojao neki, ajde da kažemo, strah od primjene nečeg novog ili potrebno prilagođavanje nekim novim tehnologijama i tako dalje. Sada nije bilo izbora, tako da faktički sve ove stvari smo različite starosne grupe prihvatili kao neminovnost i pokazalo se da to može funkcioniše. Ja bih rekao da ovo sve pokazuje, izvukao bih 2 zaključka. Prvi je da su ljudska bića veoma prilagodljiva, mnogo više nego što smo mi možda i svesni. I druga stvar je da je promena jedina konstanta. Svet u kome živimo se menja svakog dana, mi se menjamo, rastemo, razvijamo se kroz nova iskustva i prosto to je proces koji traje. Da. Upravo ovo što si rekao, različite starosne grupe, svedoci smo digitalizacije i kod naših roditelja, kažemo, možda je postao ranije strah, recimo, od odlaska na automat. Sada kad je ovaj strah za životom, odnosno želja za očuvanju zdravlja bitnija, onda taj drugi strah dolazi na drugo mesto, da li će neko da li je problematično otići na automat i podići novac. Kako ti vidiš da kažem, promenu što smo sada u ovom periodu dok je bila, da kažemo, zabrana kretanja, da su ljudi više počeli da razmišljaju da li je vredno imati stan u centru grada ili možda bolje imati neku kuću, da kažem, sa bilo kakvim dvorištem. I kako ti to vidiš? Da li je tebi prošlo tako nešto, pošto znam da živiš u gradu, da li ti je prošlo nešto tako kroz glavu? Pa definitivno, krizne situacije ostavljaju pred vas mnoga pitanja i preispitujete se oko mnogo stvari. Opet pomenuo bih rad od kuće, remote working. Većina kompanija je razmišljala o tome, ali niko prosto osim IT kompanija to nije primenio u praksi, jer smo se uvek bojali da li će to da funkcioniše, da li će ljudi da rade, da budu disciplinovani, odgovorni i tako dalje. Suštinski pokazalo se da može da funkcioniše u sadašnjim uslovima. Čak se pokazalo da ljudi koji rade od kuće njima nedostaje da dođu u kancelariju. I zbog, ne znam, radnih navika, zbog toga što imaju neku drugu vrstu obaveze, bolje se koncentrišu na poslu nego u kući zbog dece i tako dalje. Ali nedostaje i taj socijalni moment sa kolegama, koji definitivno tehnologija ne može da nadomesti. Biće zanimljivo kako će u budućnosti, zavisno od toga koliko će sve ovo trajati, da li ćemo se vratiti starim navikama ili ćemo neke od stvari koje smo testirali umeđu vremenu primijeniti. Što se tiče vikendica i stanova, mislim da u ovom periodu, pogotovo i produženi vikendi, vikendica ili kuća sa dvorištem je postao sinonim za neku slobodu. I verujem da će u narednom periodu iskočiti cene nekretnina, znači kuća i vikendica na nekim lepim mestima. Tako da, još jedan moment koji možda promenimo, ako se ne varam, 400.000 ljudi koji se vratilo navodno u Srbiju. Postavlja se pitanje ko su ti ljudi, koja je njihova stručna sprema, da li oni mogu da podignu konkurentnost srpske privrede i na koji način će srpska privreda naći ili neće naći mesta za njih. Vratit ćemo te ljude, da kažem, to ćemo kasnije malo popričati o tom odlivu mozgova i kako sad iskoristimo možda ovo što su se vratili. Kada smo se dogovarali za ovaj razgovor, takođe si napomenuo da će možda po tom očekivanju, a i da kažem i čujemo u medijima, da će doći do značaja ovaj lokal turizam, da ne kažem lokal patriotizam, ali zapravo da nas natera ono što smo i razgovarali, možda znamo svaku crkvu i svaku, da kažem, planinu u nekoj drugoj zemlji, a možda nismo obišli sve ovo što ima u Srbiji. Da li vidiš taj trend o okretanju, ne samo zato što je zabrana, da li će postati zabrana izlaska ili možda komplikovanije malo putovanja, ali da li vidiš okretanje tom lokalnom turizmu i razvoj turizma i da li to možda bude isto jedna od promena koje dešavaju u društvu?
Dešava se definitivno, jer ako pogledamo ranije, uvek kogod je imao malo vremena, par dana ode ili u Trst ili u Budimpeštu ili negde drugde, a postoji toliko lepih mesta u Srbiji za koje smo čuli, a možda nismo obišli. Mislim da sada ćemo opet biti primorani, pitanje je ko će ove godine otići na more. Ne znamo kako će to funkcionisati, da će se ići 5 sati ranije na aerodrom, pa plaćati 200 € test, čekati rezultati testa da bi negde otišli ili da li ćemo morati u karantin i tako dalje. Tako da sam siguran da će veliki broj ljudi leto 2020. provesti u Srbiji, što naravno posledično vuče da ćemo otkrivati neke destinacije kojih ima, znači Đavolja Varoš, Rtanj, Golija, ima mnogo lepih mesta, a siguran sam da ih mnogi od nas nismo ni posetili, a znamo za njih. Sa druge strane, mislim da sada možda da pređemo na impact na biznis. Pitanje je i tih 400.000 ljudi koji su došli, ako ostaju ovde. Da ne pričamo sada o njihovim profilima, koje su stručnosti i tako dalje, ali to je 400.000 potrošača. Ako oni ostaju ovde, treba i njihove potrebe zadovoljiti. Ne samo za turizmom, nego i, što kažu, potrošačke sve potrebe. Da. Dobro si napravio uvod za ovaj drugu, da kažem, ajde sa spuštanja društva, spuštanja tih promena i trendova koje se dešavaju u poslovnoj zajednici i organizacijama. Možemo onako redom, ajde, da kažem, pitaću te prvo kako ti vidiš promene organizacije, ali bih voljela da se dotaknemo i te nečega što smo i mi svako, da kažem, spontano iskusili, a to je i vrednovanje profesije različitih. Nikad nismo ranije toliko pričali o lekarima i možda i sada i prosvetnim radnicima. Kako ti vidiš promene, pa ću ti ja postavljati onda pitanja konkretno i za potrošače i za neka tržišta i slično, ali ajde krenemo promenama u poslovnoj zajednici i u profesiji. Pa dobro, promene u poslovnoj zajednici su velike, znači veliki broj industrije je značajno oštećen svim ovim dešavanjima. Ako pogledamo sektore, najpogođeniji su faktički sektor ugostiteljstva, turizam, ajde da ne znam kako na srpskom kažem, travel industrija u totalu. Ako gledamo hotele, baš juče sam pričao, negde na globalnom nivou podatak je da ove godine hotelska industrija prosto faktički ovih 10 meseci planiraju minimalne prihode ako išta, a za sledeću godinu planiraju više nego duplo manje nego prošle godine. Što znači da onaj koji je da kažemo, u industriji hotelskoj će 2 godine imati jako izazovne. Sad tu će biti zanimljivo da li će hoteli probati da pivotiraju, da i preispitaju relevantnost svoje usluge i ponude, da možda iskorače, da probaju da amortizuju deo tog udara, i da li će promeniti biznis model ili način na koji funkcionišu, jer to jeste ozbiljno. Ako pričamo o proizvodnim kompanijama, većina proizvodnih kompanija se prilagodila. Jedno su osnovne životne namirnice, hrana i tako dalje, koje su prosto imale neke od njih i pozitivan efekat. Ovi ostali, među kojima je i moja kompanija, morali smo da se prilagođavamo novim okolnostima, da se prilagođavamo smanjenoj tražnji, redukovanom radnom vremenu radnje itd., što opet vraćamo se na priču adaptibilnosti, brzine, pragmatičnosti da bi preživeli ovu kriznu situaciju i spremali se u isto vreme, razmišljali o onome što dolazi. Ako pričamo o profesijama, sad vraćam se na to pitanje, svakako da kao što se preispitujemo oko nekih ličnih stvari, tako se preispitujemo i oko pravilnosti pristupa. Shvatamo svi koliko je važno imati stručne lekare u situacijama, naravno, kad nas zasvrbi, tako? I možda je ovo i dobar moment da shvatimo koliko je važna stručnost i struka. Ja sam siguran da će posle ovoga i ulaganje u zdravstveni sistem biti značajno veće nego što je bilo ranije. Sa druge strane, ovo pokreće neka druga pitanja. Ako mi kao asocijacija menadžera želimo da gradimo buduće menadžere, lidere, mi preuzimamo posle nekih završenih škola, fakulteta i tako dalje. Ali isto tako je pitanje da li imamo osposobljen i kvalitetan nastavnički kadar koji bi ih pripremio za tu fazu. Jer ako hoćemo da gradimo lidere, moramo da imamo kroz ceo pipeline, jel tako, nekoga koji ih razvija, koji ih uči da razmišljaju i tako dalje i tako dalje.
To jesu stvarno bitna pitanja, jer to nisu samo pitanja sada koja se nas tiču i trenutno da ćemo, kako ćemo ovu vojnu završiti, već neke budućnosti nas kao društva. Volio ako možemo ovde malo više da se zadržimo možda oko tih promjena koje se dešavaju u organizacijama, ali i u industrijama, pošto ti imaš iskustvo u različitim sektorima i sada, ajde, neću te pitati kao stručnjaka iz porekla industrije, ali prosto svi smo mi potrošači. Kako vidiš tu industriju? Evo, počeli su kafići, mi se nalazimo u Njegoševoj, proređeni su ovi stolovi za sada po kafićima. Da li možda kompanije treba da razmišljaju u pravcu tih, da kažem, konzumenata u kafićima koji će možda stajati? I čuli smo zanimljivo i stvarno je pristiglo dosta pitanja i na tu temu. Da li će možda razmišljati i proizvođači, kao što si ti, sa neka proizvoda ili sa nekim proizvodima od kafe, da možda svoja sada pakovanja prilagođavaju i tim ljudima koji će stajati u kafićima baš iz, da kažem, iz tih zdravstvenih razloga. Dakle, to je jedan, da li možda kompanije već krenule da razmišljaju u prilagođavanju svojih proizvoda promenjenim potrebama potrošača, a kao što ćete pitati još nešto. Pa definitivno da, mada evo jutro se ja vidim ljudi se polako vraćaju, ja sam pre posla prošao tu pored jedne kafeterije i vidim da se ljudi polako vraćaju, već sede u baštama i tako dalje, čini mi se vraćaju nekom normalnom životu i vraćaju se onom stadijumu pre krize. Znači mislim da će dobar reper za to biti kafići i shopping molovi kad se otvore. Vidjet ćemo kojom brzinom će se ljudi vratiti starim navikama i da li će se nešto promeniti. Svakako u ovom periodu vanrednog stanja, na primjer vezano za kafe za poneti su doživjele potpunu ekspanziju i sigurno da proizvođači kafe razmišljaju i bez obzira što postoje već sada različiti formati kafe za poneti, ali razmišljaju i u tom pravcu. Što se nas kao industrije tiče, mi soko imamo u različitim pakovanjima, u različitim litražama, tako da mi smo već adresirali te potrebe, ali za neke proizvode koji su, na primjer, kafa koja se priprema tako na licu mesta, to je potpuno druga priča. Ali opet kažem, ne znam, istorijski mi Srbi smo imali onako kratku memoriju, tako da vrlo brzo se mi vratimo na neki ustaljeni način funkcionisanja. Sada će biti zanimljivo prvo, da li se sada sa ukidanjem vanrednog stanja sve vraća u normalu i vraćamo se starim navikama, ili će to biti neki vakum koji će trajati neko vreme. To niko ne može da kaže u ovom trenutku. Jeste. Upravo si, kažem, meni je nekako izgledalo danas da su se ljudi baš brzo vratili starim navikama, ali ajde, vidjet ćemo kako će se ponašati u narednom periodu. Pričali smo možda i malo, i ako možeš da se dotakneš komunikacije, da li misliš da će kompanije promeniti komunikaciju u vezi sa svojim brendovima? Da li će ići direktno na potrošače ili da li vidiš neku promenu, možeš i iz svog ugla, ali možeš i iz različitih tvojih iskustva koji si imao ranije u različitim drugim industrijama? Da, mislim da u ovom periodu krize bilo je zanimljivo gledati kako ljudi i potrošači potencijalni vrlo prate i šta rade kompanije i šta rade brendovi. I prosto neki su tu odreagovali jako dobro, neki malo manje dobro. Imamo na primjer, Virgin Atlantic je saopštio Richard Branson da čim je počela kriza da šalju sve zaposlene na 8 nedelja neplaćenog odmora. Naravno, sledila je prosto javna kritika po tom pitanju. On je posle par dana izašao i rekao da će oni odvojiti $250 miliona za svoje radnike da bi zadržali radno mesto i tako dalje. Ali ako pričamo o employer brandingu, to dosta govori i odnosu prema tom brendu. Sa druge strane, Adidas je saopštio da zatvara svoje radnje i da otpušta radnike koji su radili u klasičnom retailu. Opet je bila reakcija, pa su oni preokrenuli svoju odluku, te ljude rasporedili da rade u e-commerce delu, ali negde je napravljena šteta već sa tom prvom odlukom. S treće strane imate industriju sporta koji je postao megalomanski biznis. Mi sad pričamo, ako gledamo efekte ove krize, imate Evropsko prvenstvo, olimpijadu, ligu šampiona, NBA ligu, Euroligu, sve je odloženo, zamrznuto, stavljeno on hold. To su milijarde koje su stavljene on hold i prosto nisu se realizovale.
imate slučaj u NBA ligi gde prosto i u Evropi su primljene neke smanjene zarade fudbalerima, na primjer, u NBA ligi isto tako neki su podneli taj teret, ali svi pričamo o onim najplaćenijima, niko nije rekao šta je sa ostalim stafom, koji omogućava da se dešavaju utakmice i tako dalje. Pa tu imamo svetle primere nekih velikih igrača koji su odvojili deo svoje plate da bi isplatili plate, znači svim tim ljudima koji rade, imaju neku ulogu organizacije, rade neki možda na prvi pogled nebitne poslove i oni su povukli nogu. Par njih je to uradilo, par njih igrača, sad da ne imenujem, pa su onda neki vlasnici izašli i rekli ne, mi ćemo preuzeti odgovornost za sve naše radnike tokom ove krize, isplaćivati plate i tako dalje i tako dalje. Opet, nadovezujem se, imate razne kompanije koje su besplatno pružile ili stavile na raspolaganje svoje usluge, kurseve, obuke i tako dalje. Šta hoću da kažem? Da brendovi tokom ove krize koji su se ponašali solidarno, koji su pružali podršku, bili optimistični i tako dalje, su na neki način proizveli pozitivan efekat kod potrošača. Ali oni razmišljaju dugoročno, ili što bi rekao Simon Sinek, oni gledaju tu neku beskonačnu igru, a ne trku na 100 metara. Da li si, sada kad si promenuo, da kažem, i potrošače i kako su komunicirali, kompanije kako su komunicirale prema njima, da li misliš da će to uticati, recimo, na naše gledanje u budućnosti oko tih kompanija? U smislu, ne samo da ćemo imati dalje cena i kvalitet, već da li će sada to što je, kako su se ponašali, dugoročnije uticati na to da li ćemo kupovati sada neke patike ili ćemo se gledati neku drugu kompaniju. I ako mogu sada da dodam, možda nije baš tema, ali opet da li će nam biti bitno, da li su to ekološke, pošto opet ovo sve je tako povezano, čitave promene se dešavaju zbog i u samoj našoj prirodnoj okolini. Da li ćemo voditi računa o tome da li su ekološki osvešćene te kompanije, pored toga kako su se ponašale prema potrošačima, kupcima i prema svojim zaposlenima. Znači to prvo pitanje je da li ćemo uticati na nas potrošače i da li će uticati na nas kao potencijalne zaposlene. Da li ćemo drugačije gledati možda neke vodeće brendove kao potencijalne poslodavce? Pa mislim da sigurno hoćemo. Teško je estimirati koliko će to uticati na odluku o kupovini, ali negde u glavama potrošača ili ajde da krenemo od zaposlenih. Sigurno će zaposlenima biti bitno kako se kompanija ponašala tokom ove krize prema njima, znači da li je vodila računa o njihovom zdravlju, da li im je obezbedila sve moguće uslove da kompanija možda nastavi da funkcioniše na neki izmenjeni način, a da negde njih zaštiti. Ako idemo po onoj Maslowovoj hijerarhiji potreba, prvo idu fiziološke potrebe, znači hrana, voda i tako dalje, idu potrebe za sigurnošću. Svaki zaposleni brine za sebe i za svoju porodicu. Da li je kompanija to uzela u obzir, da li mu je iskomunicirala sve šta radi, šta je uradila, na koji način će sačuvati njegovo zdravlje, bilo da neće raditi neki period ili da će raditi od kuće ili će raditi u nekim izmenjenim uslovima u sve mere predostrožnosti. Iza toga dolaze potrebe za pripadanje. Znači, da li se taj zaposleni identifikuje sa kompanijom u kojem radi, koja je možda istupila, donirala neka sredstva, pomogla nekim drugim ljudima, da li se zbog toga dobro osjeća. Tek kada ima ispunjen taj nivo potreba, onda može da se očekuje neka veća kontribucija, ostvarenje i tako dalje. Šta hoću da kažem? To je s aspekta zaposlenih. I da li se ti ljudi osjećaju dobro što radi u kompaniji koja tako nastupa? Što sigurno negde i utiče i na percepciju i na kraju i na emotivnu konekciju ka kompaniji. Isto se odnosi i na potrošača. Neke to dodiruje više, neke manje. Ali mislim da svi vidimo danas i ekspanziju odgovornog ponašanja i prema zajednici, odgovornog ponašanja prema faktički svim stakeholderima. Tako da sigurno će ovo imati efekta i sigurno će ovo doprineti da negde u tom ciklusu donošenja odluka imamo u vidu i sve ovo što smo napomenuli. Ako možemo još malo da se zadržimo na temi i organizacija, možda neke interne komunikacije. Pristiglo je nekoliko pitanja, pa ću ih sada reći da ne čekamo kraj. Da li vidiš promene u komunikaciji vrednosti kompanije?
možda da kažemo do februara negde, bilo je da su vrednosti kompanije uvek podsticale na kreativnost, inovativnost i slične stvari. Da li misliš da će ići sada možda više u ome što si i sam rekao, solidarnost, briga o zaposlenima, briga o ekološkim aspektima poslovanja kompanije? Da li vidiš možda razliku u toj internoj komunikaciji o vrednostima kompanije? Interna komunikacija ima više slojeva, ali ajde kad pričamo o ovom brand delu i tako dalje, ovo što si napomenula, svakako je briga i o zaposlenima i o zajednici i solidarnost, nešto što pre svega ima jako veliku važnost tokom kriznog perioda. Sa negde normalizacijom stanja vratit ćemo se mi na neki normalni način funkcionisanja i na kampanje kao što jesu, ali sigurno će ostati ovaj deo employer brandinga, odnosno emotivne konekcije sa poslodavcem. Znači, da li se zaposleni, to imate na kraju krajeva i svugde u svetu, da li se zaposleni osjeća dobro što radi u kompaniji koja se ponaša na određeni način. Kratkoročno, ako pričamo o tome, kao što auto možete da terate u crvenom određeno vreme. Ako gledate kratkoročno, vi možete i ljude da pristupate im na taj način, ali dugoročno je to neodrživo. Tako da, prosto, potrebno je da ljudi budu, što kažu, u balansu i privatnom i poslovnom da bi mogli da doprinose u punom efektu na duži rok. Kad smo već kod kompanija, dosta pitanja koje su pristigla se tiču motivacije zaposlenih. Kako ćeš ti, ja znam da ste vi radili s obzirom da ste proizvodna industrija, da je to jednostavno bilo i neophodno, da možda ne uzimamo samo tvoju kompaniju i tvoje lično iskustvo sada, ali kako bi ti preporučio našim članovima, menadžerima, kako da motivišu ljude i kako da pokušaju, ne da ih vrate na staro, ali da ih vrate u ovu neku novu normalu, kada znamo da možda će neki i različito reagovati i brinuti se oko svog zdravlja i sigurnosti koje su vrlo nisko postavljene, odnosno prve su u Maslovljevoj lestvici. Ovo je faktički pitanje za pre mesec i po dva, kada se sve ovo desilo, ali suštinski, ne znam, ja sam vrlo racionalan čovjek i negde volim da sagledam sve racionalno. Na početku mi smo znali šta nam je prioritet, da zaštitimo svoje zaposlene. Vrlo važna je komunikacija, jer mi smo imali ovde nekih 10-ak ljudi koji je bilo uključeno u sve faze planiranja, kako da zaštitimo svoje zaposlene, kako da minimizujemo rizik da dođe do eventualnog širenja u okviru kompanije i da to, što se kaže, blokira kompaniju, način funkcionisanja i tako dalje, a sa druge strane da održimo neki nivo aktivnosti koje je neophodan, jer nismo, prosto nije ni pametno, niti je vreme bilo da stanemo. Znači, to je bio jedan plan koji zahteva dobru pripremu, a druga, podjednako, ako ne još važnija stvar je komunikacija. Jer džabe da mi napravimo najbolji plan i da smo uzeli sve u obzir i da smo preduzeli sve mere, ako to ne spustimo do svih u hijerarhiji, da ljudi znaju da radimo, ali uradili smo to i to. Ovako ćemo raditi ako se desi ovo i tako, da se osjećaju sigurno i da se osjećaju da neko brine o njima. To ne može da uradi jedan čovjek, to mora da uradi svako na svom nivou i cela ekipa ljudi i naravno da oni ljudi koji su na vrhu moraju svojim primerom da pokažu i drugima, svojim ponašanjem i da budu primer za sve to. Pristiglo pitanje porodične kompanije koji su dugo radili i na delegiranju tih, da kažemo, nekih menadžerskih funkcija profesionalnim menadžerima i sad je došlo do povratka u poslovne i proizvodne procese. Da li bi tvoja bila preporuka kao menadžera, da li da se ostane na komunikaciji, da to komuniciraju prvi, kažemo onako, supervizor ili prvi nivo iznad zaposlenog, ili da te stvari koje se tiču sada ove novih stvari koje se dešavaju na poslu, ipak se komunicira sa vrha kompanije. Posebno sa aspekta tog komunikacije da je potrebno da se ljudi vrate na posao u jednom reču i bitno je da bi proizvodnja se nastavila i da bi kompanija ta opstala. Pa mislim da je potrebna kombinacija. Znači, s jedne strane mora da ide komunikacija sa vrha, sa druge strane očekuje se da svi neposredni rukovodioci prenesu poruku. Ne možemo se osloniti samo na jednu stvar. Isto tako u prenošenju poruka često dolazi do šumova pa se prenese drugačija poruka.
Mislim da je važno takođe ispustiti se i doći, ne znam, otići u fabriku. Ja sam išao u fabriku da ljudi vide, prosto nije to bauk, niko ne očekuje od vas da radite nešto na šta on nije ili ona spremna. Tako da, mislim da je potrebna kombinacija i komunikacije sa vrha, ali ne samo komunikacije, nego i pokazivanja kroz sve što radimo i način na koji se ponašamo, jer najgore i mogući scenarij je da nešto pričate, a da se ponašate drugačije. Znači, to mora da bude usklađeno, ono što mislite, što kažete i što radite. Da li si ti primetio neke promene kod tvojih zaposlenih ili saradnika ili možda tvojih poslovnih partnera, da ne govorimo samo o tvojoj kompaniji? Jesu, naravno. Mislim, svi se mi menjamo, da budemo iskreni, i svi mi smo danas drugačiji nego što smo bili pre 2 meseca, sigurno. Primetio sam promene prvo i u kompaniji. Imate ljude koji različito reaguju, imate neke koji su se uspaničili, neki koji su u strahu, neki koji se brinu, neki koji o tome pričaju, neki koji o tome ne pričaju. Sa druge strane, vrlo je važno u tim kriznim situacijama identifikovati ljude koji mogu da iznesu dodatni teret. Moj negde princip nikoga ne terati da se osjeća nekomfortno da radi. Mi smo imali ljude koji se nisu osjećali komfortno da rade, rekli smo ok, nema problema, idi kući. Sa druge strane, sve korake koje smo preduzimali smo sa ciljem da održimo nivo poslovanja i da na kraju krajeva obezbedimo mogućnost da zadržimo sva radna mesta. Znači, to je bio primarni cilj, da kroz ovu situaciju izađemo najbolje moguće uslovima koji jesu i da se spremamo za ono što dolazi. Mislim da je kontraproduktivno terati ljude na nešto gde se oni ne osjećaju dobro, jer to na kraju neće biti dobro ni za jednu stranu. A promene su vidljive, kažem, i u partnerima, i u načinu pristupa i tako dalje. Ono što je možda važno je i obraditi sve ove stresne situacije svako sam sa sobom, a možda i sa nekim drugim, jer to plašim se da će ova kriza ostaviti posledice ne samo u broju preminulih, ne samo u broju verovatno izgubljenih radnih mesta, nego i u broju ljudi koji negde neobrađivanjem svega ovo što se dešava i držanjem u sebi će imati možda neke zdravstvene posledice. I tu mislim da je vrlo važno da i kao kompanija, i kao lideri, i kao pojedinci prepoznamo te situacije i slučajeve da je moguće i pomognemo ljudi. Ovo je dobar uvod i za treći segment razgovora, a to su promene u nama samima. Mi koji smo i zaposleni i menadžeri, pored toga što rukovodimo, odnosno vodimo timove i brinemo o opstanku kompanije i organizacije, bitno je i da brinemo o svom nekom boljitku, zdravlju. Ti si dugo vremena i koliko dugo godina te poznajem i jedna od osoba koja je uvek zagovarala to razmišljanje i introspektivu. Da li možeš da nas uvedeš malo u ovu temu? Koliko je značajno sada biti, malo posvetiti si sebi? Da, to je neiscrpna tema. Ja izuzetno volim i dugo se bavim njome. Pa, mislim da je u jednoj rečenici izuzetno je važno. Hoću da kažem da je možda i presudno, jer što je veći stres, to je ljudima potrebno da smanje šum u glavi. Ne znam, ja sam vremenom i naučio kako da to postignem, jer tada sam negde najkoncentrisaniji i najproduktivniji. Imamo sad možda, ajde sad malo da proširim priču, situaciju da u ovom periodu imamo polarizaciju workloada. Znači imate ili ljude koji imaju jako puno posla i mnogo više nego što su imali ranije, ili su rasterećeni jer prosto njihove firme ne rade i tako dalje. Pa sad da malo proširim priču, nećete mi zameriti, isto je pitanje kako ljudi koriste to vreme. Sada neki ga koriste tako što gledaju TV po ceo dan, vesti, što kaže infodemija ili information overload. Zbog toga ulaze još veće stanje anksioznosti i stresa. Neki ga koriste da rade na sebi. Da rade na sebi mentalno, da rade na usavršavanju nekih profesionalnih veština, prolaze razne kurseve i tako dalje. To je ono živo vreme ili mrtvo vreme. Jedno je trošenje vremena, a drugo je rađenje stvari koje vas čine kvalitetnije, da budete bolji nego što ste bili juče. Svakako u ovom periodu svi mi, kada je negde krizna situacija, prolazimo kroz svojevrsno preispitivanje i svojih životnih prioriteta i pogleda na život i tu je vrlo važno. Ja smatram da je vreme najvažniji resurs. Znači sve ostalo je negde manje važno i obično ljudi kažu novac. Novac je
lepo ga imati, ali nije najvažnije. Najvažnije je vreme. I onda se postavlja pitanje kako trošimo vreme. Svi smo u nekim godinama mislimo da ćemo živjeti večno, ali kad smo suočeni sa situacijom da je pitanje da li ćemo imati dovoljno vremena, onda počinjemo mnogo ozbiljnije da razmišljamo o tome šta želimo, da li nastupamo u tom pravcu, da li radimo na tome ili stojimo u mestu. Uvek se postavlja pitanje kad pričamo o vremenu za čim ćemo žaliti. I ja verujem da će posle ove pandemije mnogi žaliti što nisu kvalitetnije proveli to vreme. Da li su uskladili, opet kažem, svoje životne aspiracije, kako troše vreme i svoje očekivanje. Što se mene tiče, ja se trudim da što je veći, da kažem, taj neki šum s polja i stres, da budem što mirniji, odnosno imam neke svoje prakse koje primenjujem, da budem što prisutniji i što svesniji. Mislim da je to jedan apsurd modernog života. Znači, živimo jako brzim tempom, što dovodi do toga da često radimo stvari u autopilot modu, kako ja kažem, i da nismo prisutni i svesni. Zapitajte se koliko ste svesni i prisutni dok jedete. Jel to radite mehanički ili ste uključili sva čula? Prisutnost i svesnost je faktički uključivanje svih čula. I sad da proširimo opet tu priču, kriza je negde pokazala da postoje mnoge stvari bez kojih možemo. Znači, možemo i bez novih cipela, i bez nove tašne, i bez, znači, šopinga i tako dalje. A postoje neke stvari koje su besplatne, koje nas pune energijom. Za nekog je to priroda, za nekog je to sunce, za nekog je to san, koji je izuzetno važan i svi ga podcenjujemo. Ali često mešamo punjenje i pražnjenje energije. Znači, svima nama je potrebno pražnjenje i obično je to pražnjenje da li neko besomučno gledanje TV-a, binđovanje i tako dalje, odlazak u kafanu ili nešto drugo, što je super jer negde moramo da imamo ventil i da neke stvari izbacimo iz sebe. Ali isto tako je potrebno da se rechargeujemo i napunimo energiju. Tu ne postoji univerzalni pristup, svako ima nešto što njega puni ili nju energijom i te stvari su obično besplatne. Znači, ove stvari koje sam pomenuo, znači, da li je to za nekog meditacija, da li je to za meditacija zvuči za većinu ljudi onako apstraktno, ali faktički to nije ništa drugo do biti prisutan i živeti u sadašnjem trenutku, ne brinuti o nečemu što se verovatno neće desiti u budućnosti, niti žaliti zbog nečega što je bilo ranije, već biti prisutan danas na ovom webinaru ili kako god se zove i ukoliko jedete, uživati u toj hrani i osetiti sve ukuse i sve ostalo. Možda ovo dovodi i temu mental well-beinga. Znači, kad pogledamo u Americi, to je tema i burnout je tema i zadnjih 5 godina. Tam imaju ozbiljan problem i healthcare industrija ima ozbiljan problem. Jer milijarde dolara se troše na ljude koji faktički su u stadijumu burnouta. I da budemo iskreni, to nije najčešće posledica samo stresa na poslu. To je posledica pre svega nedovoljnog balansa, koji mora da postoji, pričali smo mnogo puta o one 4 dimenzije, mora da postoji, znači postoji physical, emotional, mental i spiritual. Znači, problem u Americi je ogromna sredstva idu na rešavanje posledice i zato postoji čitav jedan pokret koji kaže ajmo da se bavimo prevencijom. Znači, ne treba nam health care, treba nam health prevention. A onda dolazimo na pitanje zdravog života, koji je u svim sferama, od ishrane, od tela i tako dalje. Što kažu telo? Zašto vodiš računa o svom telu? Pa to je jedina kuća koju imaš i bit ćeš u njoj ceo život. Ako je zapuštiš, pitanje je koliko ćeš dugo moći da živiš. Svi mi želimo da živimo dugo godina, da proživimo što više i tako dalje, ali to ne možemo da se setimo sa 65 godina. Znači, na tome treba počnemo radimo mnogo ranije. A jedna od stvari na koju treba da radimo je i ta mentalna higijena. Znači, treba da obrađujemo situacije. Zašto to pričam? Zato što ove situacije koje se dešavaju zadnjih 2 meseca, video sam ljude koji jako teško to preživljavaju. Neki ne mogu da artikulišu, neki o tome ne mogu da pričaju, neki potiskuju u sebi, ali to će sve ostaviti posledice. Zato mislim da je negde i obaveza i nas kao poslovnih ljudi, lidera, menadžera, koliko to prepoznamo, da adresiramo. Jer postoje jako, da kažem, jednostavni mehanizmi. Opet kažem, svaku individua pokreću ga drugačije stvari,
ali to je jedna važna tema o kojoj, mislim, koja se dešava već na zapadu i doći do nas, o kojoj treba da vodimo računa. Moj savjet je negde da i ja se trudim, da živim svesno, da pravim svesne izbore, da biram stvari koje neću da radim i da prosto nekom svojom rutinom obezbedim dovoljno energije svom telu. Metabolizam nam, na primjer, troši najviše energije. Tu je sad isto i pitanje koju hranu jedemo i tako dalje. Inače, ova kriza, kao što vidite, kad dođete u apoteku, nema vitamina C. Znači, ljudi kupuju sve instant rešenja, a često ta instant rešenja, nažalost, imaju slab efekat. Mnogo veći su efekti u nečemu drugom. Tako da, rekao bi da nam je ova kriza možda razbistrila ili neke podsjetilo na to šta su must have, a to je pre svega, rekao bih, i prisutnost i neke ljudske konekcije sa porodicom, sa najbližim prijateljima, a šta je nice to have? Mislim, u modernom životu smo veliki fokus bacili na neke materijalne stvari koje su nice to have i da se razumemo, svako od nas voli da kupi neku lepu stvar. Ali nijedan ekstrem nije dobar. Kao što i ja volim da pogledam Netflix, ali negde sam svestan da i to ni u jednom ekstremu nije dobro. Znači, ja ne mislim da je binge-ovanje dobro. Jeste nekad ako želite da se ispraznite, da oslobodite mozak, ali ima super stvari. Evo, preporučujem svima da pogledaju The Last Dance, dokumentarac koji ima na Netflixu o Michael Jordanu koji je izašao posle 23 godine. Ima dosta dobrih stvari koje mogu da vas podsete ili nauče leadershipu i liderstvu. Tako da, eto, to je možda stvar. I možda, ajde sad kad smo krenuli već u temu nekog well-beinga, mislim da ovde nalaži priča o serotoninu i dopaminu. Znači, ne znam koliko sad svi znaju, ali hormon sreće i hormon zadovoljstva. Inače, ja više volim na engleskom, jer je na engleskom pleasure i happiness, koje su potpuno drugačije stvari. Kod nas sreće i zadovoljstvo zvuče vrlo slično. Ali serotonin je takozvani hormon sreće koji negde, za razliku od dopamina, koji je vezan sa zadovoljstvom, sa pleasureom, koji je uvek eksterno negde podstaknut nekim eksternim impulsima. Da li je to kupovina, da li je to unošenje šećera, da li je to unošenje nekih supstanci i tako dalje, proizvodi jak spike zadovoljstva, jak jedan pik zadovoljstva, iza čega uvek sledi pad, i potreba organizma i tela da traži nove impulse zadovoljstva da bi prosto bio zadovoljan. Sa druge strane imate serotonin, koji je opet upućen na ono unutra, znači na neki unutrašnji doživljaj. To je koliko ste zadovoljni sobom, koliko ste zadovoljni ljudskim konekcijama, koliko ste uključili čula, koliko ste zadovoljni uopšte svojom prisutnošću, koliko ste zadovoljni nekim meaningful razgovorima sa bliskim ljudima, fizička aktivnost za mnoge ljudi i tako dalje. I sad to su potpuno dva različita koncepta. Negde kao društvo i kao ljudi u ovom modernom življenju smo se dosta okrenuli zadovoljstvima naspram ono na šta mi možemo da utičemo, a to je neki unutrašnji doživljaj. Da je treba iz ovo stvarno izlaganja da izvučemo i ne samo pouku, nego da, kako bih rekla, da nije sramota da se posvetimo i sebi. Brinemo oko toliko stvari u toku dana, ali treba da vodimo računa o sebi. Možda je ova kriza dovela do ovoga što si i napomenuo da malo posvetimo se razmišljanju da li smo to srećni, su zadovoljni, znači da li smo stvarno srećni, i drugo, da li su možda neki naši izbori bili pravi. Mislim da to odvajanje vremena za introspektivu je jako važno i mislim da i mi kao asocijacija koja okuplja pojedince menadžere moramo da stavimo razmišljanje o sebi kao jedan od, da kažemo, zadataka menadžera da odvoje, ako ne mogu na drugi način, da barem sebi stave na zadatak da treba da brinu i razmišljaju o sebi. Drago mi da si baš ti to rekao, je nekako mi smo, čini mi se, i društvo koje smatra takve stvari da su možda manje važne ili možda odraz neke slabosti, a zapravo to je najveća moguća snaga da neko izdvoji možda i da iznese zaključak da nije zadovoljan ili nije srećan u nečemu.
Pa ja ne mislim to, ne znam, ja dosta, trudim se da dosta razmišljam i o tome da živim svesno, da neke stvari planiram, da razmišljam da li idemo u dobrom pravcu, svako od nas greši i negde preispituje sebe, ali kao što u avionu prvo stavljate tako masku za disanje sebi, pa onda detetu. Ako niste dobri za sebe, sad ne pričam da budete ekstremno, da budete sebični i tako dalje, nikako o tome. Pričamo o relativno malom vremenu koje je potrebno da sami sa sobom obradite ove situacije i da sami sa sobom razmotrite sve što radite, zašto radite i tako dalje. Ako niste dobri za sebe, nećete biti dobri ni za svoju decu, ni za poslodavca, jer to mora da se manifestuje, opet pričamo u nekom dužem roku. I zato je i poslodavcima i liderima u interesu da imaju ljude koji su izbalansirani, koji su stabilni i dobro se osjećaju, a nikako koji imaju neku neobrađenu situaciju i tako dalje. Tako i da menadžeri i uopšte i ljudi i zaposleni treba da pored svega toga što su se i brzo prilagodili i brzo reagovali, možda su ponosni na sve to, da ipak malo zastanu i da kažem da sagledaju i pravac gde idu i stepen svog nekog tog unutrašnjeg zadovoljstva. Pošto nam je ostalo još jedno 10 minuta, ako se slažeš, dobili smo neka pitanja sad i live, da krenemo evo od Radeta Rakočevića, veliki pozdrav naravno za Mihajla. Sad prelazimo sa ovih spiritualnih i širokih tema na konkretne, tako da se spremimo. Ne bih rekao spiritualne, to su životne teme. Životne, pa dobro, ali taj najposlednji nivo razvoja, je li tako, je spiritual. Pitam Rade, da li će se povećati potražnja za domaćim proizvodima u odnosu na možda strane proizvode i kako domaći proizvodi da iskoriste ovu priliku za promociju ka domaćim potrošačima? Možda ako možemo da dodamo možda i povezivanje sa e-trgovinom, možda kao nekom nastavkom ove. Pa evo, baš na tu temu, dobro pitanje. Ja mislim da cela ova situacija sa pandemijom na nas negde i zatvaranje granica upućuje i stavlja u fokus temu samodovoljnosti. Kad kažem samodovoljnost ili self-sufficiency, znači i u smislu hrane, da li kao tržište proizvodimo dovoljno hranu za sebe, imate sada situacije da i ljudi, porodice se okreću tome. Ja znam veliki broj ljudi koji su zasadili svoje povrće i tako dalje. Počnete razmišljati o tim stvarima. Sa druge strane, postoje razne inicijative i baš da pomenem i mi smo kao kompanija sada pokrenuli jednu inicijativu, a to je tiče se proizvodnje proizvoda od domaćih sirovina. Nažalost, mi nemamo toliko razvijenu tu svest, jako je bilo različitih kampanja, kupujemo domaće i tako dalje, ali moramo da shvatimo koliko je važno da taj ciklus ostane u zemlji i da potrošnja i dodata vrednost ostaje u zemlji. Mislim da svim ovim što se dešava, negde su ljudi više upućeni jedni na drugi. I mislim da će sve veća biti potrošnja domaćih proizvoda s jedne strane i sve veći će biti fokus da budemo samo dovoljni u segmentima u kojima je to moguće. Sad sam se podsjetila da kada si razgovarao o zdravoj hrani i zdravoj ishrani, zapravo da bi bili mi, da kažem, da bi čuvali naše zdravlje, kako smo primetili trend da su ljudi čak i sami to sadili neke začine, neke male baštatare, pa čak i stvari radili koje nisu ranije, a to je pravljenje hleba. Sada da li iz potrebe da je to sam nešto čovek kreira, uvek ima tu potrebu da ima nešto da je novo naučio, da je naprzio, bilo iz potrebe da se jede zdravo. Tako da mene negde lično i raduje taj trend da malo okrenemo šta možemo sami, šta možemo odavde da upotrebimo u našim životima. Drugo pitanje je u vezi sa nedostatkom stranih turista u nekim određenim industrijama. Evo pitanje je, znači, da li mali premium brendovi, bilo da se radi o restoranima, odeći ili lokalnim proizvođačima hrane, da li bi ti preporučio ili kako je tvoje mišljenje, ajde da kažemo, da li da se idu na smanjenje cena ili ne, jer postoji ograničena domaća tražnja za tim skupljim proizvodima. A mi smo računali na te strane turiste ili posetioci, poslovne posetioci koji su dolazili u Srbiju i bili potrošači ovakvih stvari. Zato je teško dati uopšteni odgovor, znači zavisi od proizvoda, industrije i tako dalje. Svakako je veliki udarac u smislu
smanjenja broja stranih turista, očigledno će to u nekom periodu biti. Sada zavisnost od industrije, da li je moguće izvoziti te proizvode, izaći na neka druga tržišta, sa druge strane održati neki nivo, opet kažem, i prisutnosti na domaćem tržištu, sada dati konkretan odgovor bez dovoljno informacija, mislim da bi bilo negde neprofesionalno. Dobro. Stiglo je isto pitanje, da li bi ti preporučio možda sada za kompanije i za industrije koje su doživjela veliki udarac, da li je sada možda pitanje da se postoji pitanje njihove diversifikacije, da li razmišljati o više nekih streamova u svojim proizvodnim procesima ili prodajnim, ali prosto da li je diversifikacija neka priprema za nešto i u budućnosti. Kako ti vidiš to? Pa sigurno, diversifikacija je uvek dobra, mislim, i kod investiranja i kod, da kažem, u svakom biznisu kad pogledate, opet da se vratimo na hotele, koje isključivo u hotelskom biznisu, on će teško podneti ovaj udarac. Sada, ako ima pored toga i neke druge biznise, to će biti značajno drugačije. Imamo primer Delte, koja je vrlo diversifikovana, znači ima različite industrije u svom portfelju i sigurno će oni lakše podneti taj udar nego neke druge kompanije. Tako da diversifikacija, kratak odgovor, je uvek pozitivna. Čak i za male, čak i za male kompanije koje, znači ne samo veliki sistemi. Pristiglo je pitanje od tvog mentija, Aljoše Aleksića, više za predviđanja kako ti vidiš ekonomsku krizu i pošto dosta se povlači paralela sa 2008-2009 krizom, znači kako je to uticalo, znači kako ti vidiš da li će ova situacija ubrzati možda neku novu krizu? Pa, možemo da pričamo o nagađanjima. Ono što je sigurno, svaka kriza je negde i prilika. I kriza 2008. je izrodila neke gigante danas. Znači, zanimljivo, onaj kineski znak za krizu se sastoji od dva simbola. Opasnost i prilika. I kao što je za nekoga kriza opasnost, za neke druge oni prepoznaju priliku i anticipiraju i predvide neke potrebe koje će biti u budućnosti. Imate podatak da 2008. su nastale kompanije kao što je WhatsApp, kao što je Instagram, kao što je Pinterest, kao što je Uber. Znači, oni su u tom trenutku predvideli ili kreirali neku potrebu. I na kraju krajeva, evo, posle 12 godina su to jedna od najvećih kompanija. Sigurno sam da će i 2020. nastati neke kompanije koje će biti jako uspešne za 5 do 10 godina, ali zato je važno predvideti šta će se desiti. Ono što je definitivno, mislim da je ova kriza na neki način kao vetar za vatru. Ako kažemo su vatra određeni biznisi, neke će vetar ugasiti, a neki će se rasplamsati i bit će još veća vatra. Lepo rečeno, već smo na kraju ovog formata. Pristiglo još pitanja, ali ja ću ti proslediti, to su sve od naših članova, tako da ćemo odgovoriti. Jedna i kompliment, da kažemo, stiglo je za tebe što smo pozvali stručnjaka koji direktno dolazi iz biznis sektora i koji ima veliko iskustvo, tako da još jednom hvala ti zaista što si podelio svoje uvide. Nekako, bez obzira što ti, da kažem, upoznaju te i naši članovi imaju prilike da te vide, nekako je opet zanimljivo videti te posle ovoliko vremena. Ja se iskreno nadam da ćemo imati priliku i da se uživo viđamo. Mogu bih sad samo nakratko da najavim da ćemo mi uputiti jedan upitnik našim članovima da zapravo vidimo kako oni osjećaju i kako oni vide sam šta je to što mi možemo da pomognemo u narednom periodu i da zapravo oslušnemo šta su očekivanja, tako da, dragi članovi, nadam se da ćete učestvovati u tom istraživanju. Zapravo, baš zbog svega ovoga što smo pričali, kako možemo da pomognemo i mi kao poslovna zajednica da se izađemo što bolji menadžeri, ali i što bolji ljudi. Mihajlo, ne znam da li bih hteo da kažeš još nešto za kraj? Pa ne, možda bih samo rekao da svaka kriza nas čini sve jačim, znači i svako iskustvo nas negde kao što nas i oblikuje, čini nas jačim i prosto razvijamo svoj karakter. Ako kaže karakter je kao fotografija, razvija se negde u mraku. Tako da svako teško iskustvo nas čini jačim i tako i treba gledati na svaku kriznu situaciju, jer
Da bi rasli i da bi bili sposobniji i razvijali se, moramo da prolazimo kroz teške situacije. Tako da ne treba klonuti duhom, već suprotno, baš treba ovo shvatiti kao jedno pozitivno iskustvo iz koga ćemo izaći još jače. Tako je. Hvala ti puno na ovome, dragi članovi i dragi prijatelji. Ako niste do kraja sada svi uspeli da pogledate, ovo će biti postavljeno i YouTube ako želite se vratiti na neke od poruka koje je Mihajlo rekao. Takođe, sledećeg utorka nastavljamo sa ovima. Vi pišite koga biste želeli da vidite kao sagovornika, kao i koje teme su za vas zanimljive. Hvala još jednom, zamolili samo Milicu ako može da nas sve odjavi, a do sledećeg utorka veliki pozdrav.